Zagor u epizodi Gnev ratnika Osaga, to jest bijes ratnika Osaga, zavisi od izdavača. Ova priča je nekad davno izašla u izdanju dnevnika, ja nisam imao prilike da je čitam i nikad nisam ovu epizodu čitao. To je jedina priča iz top 10 na čuvenom tamo italijanskom sajtu gde glasanje konstantno traje. Kažem, jedina priča koju nisam pročitao. I baš mi je neobično bilo drago što sam je konačno našao ovako u Ludensovom izdanju da eto vidimo o čemu se radi. Imao sam velika očekivanja, do neke jesu ispunjena, ali od nekle i nisu. Crtež je radio Donatelli, a scenario je pisao Nolita. Priča ima interesantan uvod, sve te starije priče, naročito te koje važe za najbolju serijalu, imaju i najbolje i uvode, za razliku od ovih današnjih uvoda koji su često prenategnuti u Crystal City, u gradiću se dešava uvode, Čiko i Trumpi pokušavaju da prerušeni u Kineze, na mame doseljenike, stanovnike ovog grada, da konzumiraju navodno opijum, u stvari radi se o prevari, ljudima uvaljuju običnu travuljinu, a uz pomoć bioskopskog platna i dima i tako scenografije ih ubeđuju da ovi u stvari haluciniraju. Naravno da će posle nekog vremena cela ova ujdurma doživeti neslavan kraj. Kažem, interesantna baš ideja, ne znam mnogo kako je to Noliti palo na pamet, ali svaka mu čast za ovakav uvod, stvarno mi je prijelo da ga čitam i nije mi smetalo što je malo i potrajao, naprotiv. Ova prva sveska mi je stvarno obećavala jednu dobru priču. Zagor će biti oduševljen kako napreduje, ceo ovaj grad nije bio tu par godina, ne oduševljen nego više fasciniran. Naročito će mu se dopasti, a time će već biti oduševljen činjenicom i podatkom koje je čuo da je suživot Indijanaca i Beleca na jednom visokom nivou. I srešće između ostalog poglavicu Osaga koga je poznavao odranije. Međutim, neposredno posle tog susreta desit će se jedan nemio događaj gde će jedan napaljeni klinac, da kažem, Billy Boy, sin jednog vlasnika jednog obližnjeg rudnika koji u principu drži ceo ovaj grad pod kontrolom, u napadu, da kažem, besa, to jest onako iz obesti maltene, ubiti jednog Indijanca i suprugu ovog poglavice Osaga. Zagor će naravno sprečiti trenutnu eskalaciju nasilja, ali poglavica se jednostavno zakleo tom prilikom da će se žestoko osvetiti. I tu će vrlo brzo i krenuti da se dešavaju, da kažem, ipak svirepa ubistva od strane Indijanaca prema građanima ovog mesta, bez obzira da li su bili umešani u ceo ovaj događaj ili ne. Vrlo brzo će Belci, uz koje naravno tog momenta i Zagor, shvatiti da su im odsečeni svi putevi odakle bi eventualno mogla da stigne pomoć, i skontaće vrlo brzo, pre svega Zagor, da je jedina šansa da se nekako izvuče, da stupe u pregovore sa Indijancima, to jest konkretno s poglavicom. Ovdje imamo jednu zaista interesantnu scenu gde Zagor zaustavlja pomahnitelu kočiju kojom niko ne upravlja, ona mi je baš onako bila upečatljiva. To je čest motiv u western stripovima, ali ovdje mi je stvarno to i Donatelli onako majstorski odradio, kažem, jedna od boljih tih čuvenih zaustavljanja kočija koje niko ne kontroliše. Zagor dolazi na ideju da, naravno, šerif je u mestu više zainteresovan da pomogne ovom klincu čiji ćale rukovodi celim gradom nego da stvarno reši slučaj, međutim Zagor ga ne provaljuje do kraja. Zagorova ideja je da uz pomoć šerifa uhapse ovog mladića i da na taj način odobrovolje poglavicu Osaga da prekine sa nasiljem. U tom smislu Zagor odlazi na
na pregovore. I tu od ove druge svetske počinje priča da mi se malo manje dopada i da mi ima neke scenarističke naivnosti i nelogičnosti. Pa jedna od prvih je da ove poglavica koja je stvarno bio rešen da pobije sve živo belo na šta ne iđe posle samo par minuta razgovora sa Zagorom prihvati primirje. A vrlo je svestan toga da pravda Belaca nema teoretske šanse da ovog klinca osudi na kaznu kako je zaslužio, ili neki duži vremenski period za rešetaka ili konopac. Međutim, on ipak, mislim, ja se slažem da treba prestati s nasiljem, da bi Osage samo nadrljale kad bi se vojska umešala u sve to, ali previše mi je naivno. Opet, s druge strane, poglavica ne samo da šerifu dozvoljava da ode do susednog mesta da pozove sudiju, već se potpuno povlači u planine i na taj način ostavlja prostor da ovaj pozove vojsku da interveniše. To će se na kraju i desiti. Kažem, to su mi neke scenarističke mane i nedoslednosti. Također, poglavica se ne odlučuje da napada rudnik. A s druge strane, rudnik je saznaćemo kasnije na kraju druge i treće sveske da je rudnik dan i po od grada. To je nekih 50-60 km. To je prosto neverovatno da je najbliži gradić rudniku tako daleko. Znači, obično su ti gradići koji niču pored rudnika znatno bliže da bi rudari mogli da troše novac. Kako će neko da izlazi u grad kojemu je 60 km daleko? Tako da tu ima nekih nedoslednosti. Zagor će naravno stići prvo do poglavice, kažem, izdejstvovati pregovore, zatim se uputiti lično u rudnik ne bi li priveo ovog klinca i doveo ga pred sudiju. On će nekako i uspeti da klinca iščupa iz ćaletove gajbe, da kažem. Međutim, na putu ka gradu će sve vreme biti ometan od strane ljudi ovog vlasnika rudnika koji neće odustajati. Kirby se preziva čovjek, neće odustajati do slobode klinca. I tu će imati par onako zanimljivih situacija, ali imaće i nekih glupih gde se jednog momenta jedan od ovih bandita, mislim, to je stvarno bilo preterano glupo, prerušava u vuka da navlači, vuče u neku kožu i tako pokušava da se približi Zagoru. To mi je bilo stvarno vrlo debilno. Onda ovde još jedna scena gde Zagor puca u jednog lika koji se krije ispod ćebeta, a onda ovaj ustaje. Ne kapiram da li ga je pogodio, da li ga nije pogodio i kako je moguće da ga ne pogodi. Kažem, posle izvanrednog uvoda priča mi malo gubi na kvalitetu, na originalnosti, očekivao sam znatno više s obzirom na tu njenu poziciju u top 10. Mnogi naši ljudi iz ovih prostora, ex-ju da kažem, je takođe svrstavaju u top 15-20 priča. Meni je priča odlična, ali ne bi je stavio u top 10. Većinu drugih sa ovog italijanskog sajta bih stavio, ne bi možda Zagor priča i ne bi ovu, ne znam koje druge dve bi ubacio, ali ovu svakako ne bi u top 10. Posle mnogo peripetija, Zagor će ovog mališana dovesti do grada, međutim, tu će ga čekati neprijatno iznenađenje. Šerif je već doveo vojsku, što je, kažem, bilo izočekivati. Suđenje će biti čista farsa. Ova četvrta sveska ne traje do kraja, ova priča, do polovine otprilike, ali tu mi opet onako tenzija dobija neku dimenziju i cela ta atmosfera se drastično popravlja. Naslovna stranica je izuzetna. Ferije, naravno, radio. I kraj je vrlo onako upečatljiv i moćan, pošto sudija u nedostatku dokaza, navodno, oslobađa klinca svih optužbi, pojavljuje se poglavica Osaglja, koji mu lično presuđuje i njemu i šerifu. Onako, stvarno jedan moćan završetak. Rudari žele da linčuju iz Zagora. Naravno, poglavicu su odmah izrešetali. Međutim, otac, vlasnik rudnika, sprečava dalju eskalaciju nasilja. Malo tu se njegov lik usložnjava, širi, da kažem, i na taj način se završava ova jedna interesantna priča, kažem, jedna. Ja volim te klasične priče kod Zagora bez uplojba, previše ono ostalo mi fantastike. A, kažem, ova priča, možda što sam imao prevelika očekivanja, pa me nije u toj meri oduševila, ali svakako spada u jednu od boljih priča i verujem da ću mi se vratiti još po koji put.